Srećno detinjstvo počinje u lepom vrtiću. Svakom detetu treba dobra škola. Efikasno lečenje počinje u modernoj bolnici. Bezbedna vožnja počinje metrom dobrog puta. Mirna starost počinje plaćanjem poreza na zaradu. Izgradnja bogatijeg društva počinje borbom protiv sive ekonomije. Postupaj odgovorno radi ekonomskog zdravlja. Porez plati da ti se dobrim vrati. Kada smo pitali građane šta biste uradili da vidite džeparoša u autobusu kako vadi novčanik iz džepa ili torbe detetu, penzioneru ili trudnici, a da policajac stoji pored vas, na ponuđene odgovore ništa, okrenuo bih glavu. Skočio bih na džeparoša, pa šta bude? Ako sigurno ne bih imao nikakvih posledica, prijavio bih policajcu. Stao bih tako da sakrijem džeparoša da policajac ne bi mogao da ga vidi. Dobili smo ovakve odgovore. Naravno da bi reagovala. U Parizu sam prije 3 mjeseca, okrenula sam se u podzemno i vidjela sam da tip moje koleginici stavlja ruku u žep. Ja sam kad se opitala na našem jeziku, naravno, onako, ono, alo, šta radiš, što si ti zove milicu? On ladno pogledao, izvedio ruku i ništa, ostalo je na tome. Ja sam mogla vrištati koliko hoću, ali niko nije reagirao. Ne bi mogla ništa. Ne bi ga sakrio. Taman posla, to je lupež i kraj priče. Pa skočio bi na džeparoša, jer ipak sam snažniji, pa pretpostavka da je tako. Pa ako sigurno ne bi imao nikakvih posljedica, prijavio bih policiju. U svakom slučaju ne bih stajala ukoliko mogu nešto da uradim. Ja bih skočio na džeparoša pa kod pukne. Skočila bih na džeparoša pa šta bude. Tu sam već imala takav primer pre jedno 10 godina. Iako je najveći broj anketiranih odgovorio da bi skočio na džeparoša ili prijavio policajcu, kada je u pitanju neizdavanje fiskalnih računa, što jeste zavlačenje ruke u džep i deci i penzionerima i trudnicama, ponašamo se tako da u stvari na neki način sakrivamo prekršioce, ne prijavljujući ih i samim tim postajemo saučesnici. Bahati utajivači poreza u stvari neplaćanjem poreza kradu i decu i stare i trudnice, i to u sve većem broju. Kada treba da platite svoje piće, uslugu ili robu, ne tražite da platite, tražite račun. Ukoliko ne dobijete ispravan fiskalni račun, znači da neko želi da deo tog računa koji je namenjen celom društvu zadrži samo za sebe. Neizdavanje fiskalnih isečaka građani mogu da prijave na adresi www.poreskialarm.rs ili www.poreskialarm.gov.rs, specijalni portal Poreske uprave Republike Srbije. Na osnovu vaše poreske prijave na scenu stupaju obučeni inspektori Poreske uprave, koji će doći do istih onih koji vama račun nisu izdali, uveriti se na licu mesta i prekršilac će biti adekvatno kažnjen. Posledice će snositi utajivači, ali ćete posledice u pozitivnom smislu videti i vi. Pravilnim punjenjem budžeta omogućit će se i konkretni i vidljivi rezultati i za vas i za čitavu zajednicu. Postaćemo bogatije društvo i materijalno i moralno, a složit ćete se, to nam je svima cilj.